I veliki pozdrav svima, ja sam Miha Krizi i dobrodošli nazad u GTA 5 Online. U današnjoj epizodi ima da radimo nešto veoma interesantno, tako da budite sigurni da odgledate ceo klip do kraja. A ja se sada nalazim između dva najbolja automobila, to je moj omiljeni X80 Proto i ovaj novi automobil koji, kako se beše zove, ja nisam 100% siguran, Blister Comet sa Ungari Sports, ok. Tako da sa njim ćemo da idemo do grada posle da kupimo i pokupimo nove automobile, a prvo šta ćemo da radimo jeste ima da nabuđimo naš moćni jetpack, tako da sad ćemo da vidimo šta tu sve mi imamo dobro. I evo ga, armor bato naravno do kraja, engine naravno do kraja, Kanter, mezu, šta god ovo bilo, flare ili čaf, flare jer je skuplje, a stvarno ne znam šta je. Livery, čoveče, oh my god, kako je ovo dobro, čoveče. Winter camo, I like it. Očekaj, a šta je urban? Ovo jer ima belo, loss, theft, prevention, full coverage, već imam, respray, primary color, daj da vidimo šta to ima, da li ima, mat. Plavo, jer mi je sve ovo plavo i ovaj će da bude plav, I like it. Da vidimo secondary color, gde je to, mat, pa da stavimo i to da bude plavo, ne. Da li da bude belo ili plavo ili nešto tamnije, ljubičasto, ne, crveno, ne. Ipak ću da ga stavim ice white, jer se po meni slaže. Idemo dalje, weapons, oh my god, brate, oh my god. Miniguns ili rakete? Rakete, vrate. Koliko? 240.000. Sine, trust. Čoveče. Koliko što 200.000? Džato, jato. Sine, uzimam, bato, uzimam. To je to, a? To je to. Exit the vehicle workshop i izaći ćemo i od njega. Pogledajte samo vi ljudi koliko je to dobro. Oh my god. Tako da sada ćemo ići da naručimo nova auta, samo trenutak da ja izađem iz ovog mog facility-a. I drugari, mi se nalazimo ispred našeg facility-a, a sada idemo na check-in internet. I ovako, Travel and Transport, Legendary Motorsport. I ovako, znači mi smo uzeli ovaj Pfister Comet Safari i mogu reći drugari, savršen auto, ali sada ćemo uzeti Coil Raiden. Naručit ćemo ga u kojoj boji da ga naručim? Ova plava nije loša, naranđasta mi je već onaj coil, tako da ja ću da ga naručim u zelenoj boji i on će da bude u Office Garage 1. Dobro, on je uzet, idemo nazad. Čekaj bre, aha, molim, aha, dobro, možemo tako da uđemo tu. I ovako, da li da uzmemo Ocelot Pariah ili ovaj Ubermacht SC1? Nekako mi se više sviđa ovaj Ubermach, ne znam zašto, onako nije loš, a ovaj isto Ocelot, ma uzet ću Ocelota pa šta bude, neka bude, njega ćemo uzeti u plavoj boji, naručili smo ga, isto će da bude u Office Garage 1 i to je to. Drugari, sada idemo do tamo moje Maze Bank, do te moje zgrade i tamo ćemo da pokupimo ova auta i da ih nabuđimo u istoj zgradi. Vidimo se tamo, braćo. Upravo ulazimo u našu garažicu i sada ćemo ići da vidimo stigla su oba auta, znači onaj Ocelot Pariah i onaj Coil Raiden, ako se ne varam, jedan je u zelenoj, jedan u plavoj boji. Tako bi barem trebalo, sada ćemo da vidimo gde se oni nalaze i koliko su dobri i onda ćemo naravno da ih iznabuđimo. What the fuck is this? To nije ono što sam naručio, ja mislim. Barem ja tako mislim, sad ćemo ga proverimo, da vidimo samo gde ih je on stavio, da li su možda gore kojim slučajem, nope, nisu gore, tako da su verovatno dole. Oh my god, Ocelot Pariah, on je apsolutno savršen, drugari, tako da idemo odmah da ga nabuđimo, znači, oh my god, u ovaj moj mod shop, evo ga, gledajte, kako je lep, kako je lep izgleda ovaj moj mod shop, a tek auto, sine, idemo armor. Odmah sve to ide u fullu, kao i uvek, bumpers, front, stavit ćemo mu nešto onako da, ovo ćemo mu stavimo, naravno GT, engine ide do kraja, kao i uvek,
Ovo gore, sviđa mi se. Lights, headlights, Xenon može. Neon, neon layout. Front, back and sides, naravno. Neon color biće, da vidimo, da li bude electric blue. Ovdje se nešto ne vidi dobro zbog moje boje dole, ali bit će ovaj electric blue. Tako da se vraćamo nazad. Livery. Da li da mu stavljam nešto ovako preko? Kad bi bilo nešto po sredini. Da li da mu stavim ovo? Ili ovo, ili ovo, ili ovo. Stvarno ne znam, bukvalno mučim se, ne znam šta da mu stavim. Da li ovako nešto? Ovo ružno izgleda. Ovo? Ne. Ma ja ću da mu stavim ovo što se meni sviđa, ovo je onako cool, nije nešto skupo, ali jebi ga. Šta je ovo, neto, plate, brate, podrazumeva se, ou, ne, za malo. Respray, e sada da vidimo kao šta ću ja da mu stavim, da li da mu održim ovu boju, ili da mu stavimo neku, oh my god, koliko ovo dobro izgleda. Gledajte se. Midnight Purple, meni je to zaključeno tako da to ne mogu, ali drugari, pogledajte samo ova siva, kako je dobra, black, nije loša, ali more mat crna, bato, mat crna perverzija, i secondary color stavit ćemo mu mat, a to će da bude isto dole, black, kako je dobar, znači, oh my god. Stavit ćemo ovo dole, parijak da piše, naravno, spoiler. Bato, kako je samo ovo dobro, čoveče, ne, oh my god, opet sam se zeznuo. Spoiler suspension, da li da ga spustimo, ma spustit ćemo ga skroz do kraja. Transmission, sad ćemo turbo, of course, to se podrazumeva. E, da vidimo, wheel type mi se sviđa, tako da ćemo samo... ne, moram da mu stavim custom. Dobro, SUV, Turner, Muscle, imamo što imamo high end, da imamo tu da izaberemo neku. Evo ga, našao sam ga, odmah sam našao. Wheel color, ove sive dobro ležu, ove salmon pink. Sviđa mi se, mada ništa preterano, tako da ću ja ostati sa frost white. I čekaj, oh my god, uvijek zaboravim nešto, wheel, da mu zatamnimo stakla, i to je to, exit to office garage 1, gledajte ga kako je dobar samo, nevjerovatno, čekaj, pogledajte kako je dobar, strašno, znači, unbelievable, i idemo da nabuđimo i ovaj koji je stigao, ovaj drugog, ja mislim, Coil Raiden, jeste, Coil Raiden, idemo da modifikujemo i njega, da ga nabuđimo i to će da bude to. Tako da, drugari, ako želite još da kupimo i ostale auta i one avione, obavezno stavite like i komentar. Napišite mi da znam da li želite da snimamo to još i da napravimo još epizoda vezanih za novi update. Idemo ovako odmah, armor upgrade, isto ćemo sve da ponovimo. Front bumpers, da ga spustimo, tako. Engine se isto buđi, klasika, hood, I like it, lights, headlights, xenon, zašto da ne, neon, front, back and sides, neon color, lime green će da bude jer ću da mu ostavim zelenu boju jer mi se sviđa, jako mi se sviđa, mirrors, možda zašto da ne, to malo prije nisam video, ali eto, šta je tu je, stavit ćemo mu ovu tamnu, respray neću, da vidimo skirts, može, ovo skroz onako da ga spusti, spoiler ide ovaj najbolji i najskuplji, spustimo ga do kraja, uvijek svaka auto volim da spustim, znači skroz do kraja. High end stock creams, da vidimo koje da mu stavim u ove GT Chrome sine, definitivno. Wheel color, da vidimo da mu malo to promenimo ono iznutra. Neka bude, onako ovaj neki pinki, da bude pinki. Window, to ćemo da mu zatamnimo. Tako da to bi bilo to, mi smo sve ovo već nabuđili, jel jesmo, samo da ja proverim. Jesmo i to će da bude to. Da vidimo samo kako izgleda kad ga stavimo u garažicu.
Onako, baš je meden, a sviđa mi se zelena i zato nisam hteo da je nešto prenabuđen. Pogledajte kako je divan, znači ovaj Coil Raiden kida i ovaj Ocelot Parijah ubija na mesto. Samo pogledajte, drugari, kako je dobar. Morat ću da izađem s njim na ulicu, da ga provozamo i ovdje ću završiti epizodu za danas, pa samo da ga proverimo, da vidimo. Znači, opet prokleti mrak, ali, drugari, ovo auto. Ovo je, ja ne znam, ovo je znači savršenstvo, blago savršenstvo. Pogledajte samo, a skreće dobro, to mogu da kažem, stvarno onako, perverzija, brate. Tako da, ja se nadam da ste vi uživali u ovoj epizodi buđenja auta i jetpacka. Tako da, ako jeste, obavezno ostavite like i komentar, a mi ćemo, čekaj, da se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!